Sofija, spusti tu majicu da ne ne zajebeš. Samo mi treba još i proliv da dobiješ dete. Jel osjećaš borovinu? To je miris moje mladosti. Dobar dan, teta Luce. Ajme, sve miriše kao nekad. Sofija će ti pomoći u vrtlu. Ona obožava životinje i prirodu. A je li tako, Sofija? Jo, Sofija, koliko si izgorela? Pa zar te baba ne maže? Maže me i pegla svaki dan. To je selfie terorista, fotobombovala mi je sve slike. Baba! Nemam interneta i nemam društva. Ja sam ovde u babinom zatvoru. Nema lepše nego s našeg drveta. To su ti Nikolina, on ti ih je i ubra. A šta ću sad da ih ne jedem? A kako mi ona može biti rodica ako nije rođena u starom gradu? Ajde što me baba folira. Ti i mama da mi ne kažeš da imamo rođake. Ne kopaj po stari ranama, Maru. Ti kopaš! Rekla sam ti da ne pominješ ništa u vezi njega. A Jana isto grozno hrče kao moja baba. Jednako su zadrte. Pa što mi je drago da ste mi došli. Zamišljela sam te baš takvu kakva jesi. Ispusti tu tuniku, nisi u realityu.